Ovog leta je direktor Srbija gasa Dušan Bajatović od vlade Republike Srbije tražio povećanje cene prirodnog gasa, ali ipak najverovatnije pod pritiskom javnosti, vlada odlučila da ne dođe do korekcije cene tog energenta. Prema rečima predsednika Udruženja distributera prirodnog gasa Srbije i direktora javnog preduzeća Ingas Željka Trbovića, do korekcije će najverovatnije već naredne godine ipak doći. Očekujem da vlada Republike Srbije ipak odobri povećanje cene prirodnog gasa i to za oko 20%, izjavio je gostujući našem radijskom programu Željko Trbović. Ja mislim, nažalost, da će vlada Republike Srbije popustiti pod pritiskom Srbija gasa, da će doći do povećanja cena. Nisam srećan zbog toga, ali mislim između 15 i 20% da će doći. Mi na to naravno ne možemo uticati. Mi ćemo dalje raditi našu delatnost koju radimo, a to je snabdevanje građana i prirode prirodnim gasom. Mi smo napravili ugovore sa Srbija gasom, znači obezbedili smo dovoljne količine za narednu godinu, tako da narod, odnosno naši potrošači, vaši slušaoci, ne trebaju brinuti što se toga tiče.